Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem klipu želim da vam pokažem jedan moj dan sa Samsung S22 Plus telefonom. Od skoro sam počeo da vežbam svako jutro i da pazim na ishranu, tako da moram da ustajem ranije. Svako jutro kada ustanem, pogledam šta se dešavalo na društvenim mrežama, pročitam vaše komentare. Nakon toga gledam vremensku prognozu na svom Galaxy Watch 4 satu i da li imam nešto isplanirano na kalendaru za današnji dan. Dok čekam da mi se hladi doručak i dok generalno dok doručkujem, volim da pregledam YouTube i da vidim šta su kreatori koje followujem izbacili danas. Number one is just of course the sheer size of it. 14.6 inches diagonally, which definitely suits the ultra name. E sad kad smo doručkovali, krećemo u šetnju. Nameštamo mod, jel si imaš nas? Jep. Krećemo u šetnju, znači... Ok. Evo, počinje za 3 sekunde i... Moramo da krenemo. Moram da krenemo, a sad će da nam meri sve, i puls, i korake, i koliko smo otišli daleko, i koliko smo kalorija skinuli. Nats, koliko kalorija možda skinemo? Pa tako, 400-500 sigurno. Idemo da skinemo ljudi, 400-500 kalorija! Pa kad skinemo 100? Ne, sve ćemo da skinemo. Evo ljudi, testiramo malo kameru. Ne znam da li vidite ove ozbiljne predatore u žedniku. I to dva komada. I kakvi su smiješni. Kako da vam kažem, Naca je jako ljubomorna čak i na guštere i odmah rekla, mani se guštera, molim te mene sada slikaj. Tako da sad ide jedna serija, slikamo Nacu. Ovo je novi super mod u Samsungu, znači ja sam oduševljen. Ja vlogujem, a ujedno vidite o čemu pričam. Znači evo, trenutno ispod nas je jedan primer bajmočke žene, koja je neverovatna, evo ona se šeta i s ljubavlju uživa u ovom lepom vremenu. E ne, ozbiljno, bez šale. Mislim da ovaj je stvarno zanimljiv mod. Mislim da je super koristan, pogotovo za nas koji smo kreatori sadržaja i koji snimamo nešto. Želimo da publici u isto vrijeme prikažemo šta se zapravo dešava i koja je naša reakcija. Ide auto! Kakva reakcija? Pa si je ono kao manijak. Znači, kamera je skoro steady. Ovo se mrda, to se mrda grana na vetru. Ali evo vidite kako pčelice skupljaju med. Sad ćemo testiramo stabilizaciju kamere, moj omiljeni deo. Nas je da šeta, ja ću šetam za njom. Kada ona pože trči, ja ću da trčim i da vidimo kako je stabilizacija slike. Ovo se rijetko vidi, da ja trčim tako da ono, bit će zabeležan. Znači, ovo ti je atleta. I sad krenete trči. Ajmo! Gaz, gaz, gaz! Znači, ja se trčim za njom i držim telefon ispred sebe. Isto to ću sada pokušam sa prednjom kamerom. S tim da ovdje nema super steady mod, nego standardna stabilizacija. Upravo sam pogledao oba snimka sa stabilizacijom, stvarno su vrhunski odradili to. Da nisam trčao, ne bi verao da sam to snimao trčeći, bukvalno. Šetali smo se ukupno 39 minuta, nešto toga smo trčali, da vidim šta se dešava. Šetali smo ukupno 3 km i imamo 3800 koraka, potrošili smo 220 kalorija. Sve to također možda vidimo na našem telefonu. Evo vidite naša aktivnost, 48 minuta smo se šetali i trčali, imamo 4757 koraka. Ja sam prilično zadovoljan, ali ne dovoljno, znači uglavnom imamo preko 6 do 7000 koraka, tako da ćemo ovo dokladimo sa jednim vežbanjem, u teretani. Biramo workout. Opa, se brzo padio. Teretana mod. Znači, samo 4 kalorije, a sad se kuče kao ludo. Znači, 122 mi srce, a 4 kalorije. Aj, ja, znači moram ovaj da u 500, pa da skidim jednu kolaricu. Ovo nije za skidanje kila, ovo je za izgradnje mišića trening. Prvi je osjećao ako sveđaš mišića. Sad bi bilo dobro da i on ima sat i onda imamo dva sata, možemo da saberemo. Pa i njemu treba uskoro da stigne, kako sam ja čula. Da, ja kako sam čuo, krajem marta bi trebalo da stigne. Možemo kao da stakmičimo kao. Ko će da sagori više kalorije ili tako nešto da snimamo. Trening gotov, sastanak za 48 minuta, tako da kupanje i gas. Evo nas u kolima, krenuli smo za grad, idemo da klopamo, imamo jedan brzinski sastanak i otićemo verovatno malo do Ergele na Kelebi. Sastanak gotov, sad sam ručak u klopu malo da jedemo i testiramo food filter. Fantazija. A stvarno top izgleda. Znači ekstra, sad ću pojest ovo duplo slađe. Htjeli smo inače da se malo i slikamo i mi, ali mi smo našli uopšte prazan sto u bašti, tako da smo unutra pa nije baš neko osvjetljenje.
stigli smo na Ergelu. Svaki hoće da tu se uslikamo, i on i ja, i samo ja, da malo vidimo kameru, da testiramo neke modove, a ja sam uvek sa slikanja, naravno. Jesi ti prekizu neko slikanje? Evo, vidiš, sad ću vidjeti sliku na Instagramu kom objavio. Ajde. Moram i vas dvojicu za slikam zajedno. Aj, stilu, pa naravno. Ali na samo s konjima, da bude onako prirodno. A, kao 4 konja, okej, okay, nije problem. Slike gore. Mislim, ubacujemo kao u montaži. Ovo, ja oduševljena. Sad ćemo svaki ja verovatno posjetiti ko će ovo da objavi, pošto ću htjeti ja da objavim i on, i onda je to rat. Naravno ću ja objaviti. Ali imate... nema govora. A imate više slika, jedno ti i jedno ona. Pa ja ću objaviti sigurno sad ono. Znaš, ona kao neće da budu isto. Ja ću kao objaviti najbolje. Voliš me Hekira, molite, voli ga. Vidi kako... Da, kako se sredio, pišite u komentare, ovo me sad kao novi styling. To sad kao kako ide na sastanke, samo ovo furam. Nac, hoće mi stići na sastanak drugi. Pa stižemo, imamo još pola sata i onda možemo na sastanak i onda ćemo otići kući i ja ću da napravim neko meze, dolaze nam gosti. Gosti to, poslovni gosti. Poslovni gosti, to je treći sastanak. Objaši vam prkiju da zapravo ti možeš promeniš ovaj wallpaper na satu, znači one moraju da izgledaju isto. Imaš neke ponuđene opcije, također možeš da skineš, ne da razumiješ ono nešto novo, možeš i bukvalno šta god ti padne na pamet. Ovo maco juče nas testirala, problem nije. Pa fino je da. Lepo, jesi, baš tatko. Znači možeš staviš koji god hoćeš ovaj sliku u pozadini. Konektivni ti je odličan, znači. Možemo napravimo fotku sa telefonom, ali gledajući u sat. Sad gledaj ovo. Borio sam kameru i sad gledaj. Ovo smo ti i ja. Pogledamo moment. I sada dođemo. Kao selfie pravimo. Ti slikaš na satu, a i uskrena se na sat. A, koja je fora. Jako dobro. Jako dobro. Sve se vidi, gledaj, ovo sve ti. Baš je moćno, jel da? Jako dobro. Da, isto, znači fazom kad imaš poruke, one ti se vide i evo, krenuli smo. Znači kasnije. Ti možeš na satu da pišeš? Da, da, možeš napišati, bukom sad napišeš lupom. Evo, kao saki. Pošleš. Jako dobro. Ima prepoznat, napisao sam. Uglavnom, znači, on tebi prepoznaje tvoje pisanje. Posle nekog vremena, ja sam prvi dan bil onako neko slovo je promašio, poslije kad je skontio kako pišem slova, bez problema. Znači šta god da napišem, neke komplikovane reči, tipa komplikovano, i bez problema napišem. Kad skontam moj rukopis, a skontam i rukopis lupam posle 5-6 poruka. Sad pametnije od nas. Pa, bukvalno. Znači, ono što je meni mega cool, je recimo sad ima 16 GB svoje memory internet, i možda prebaciš muziku. Imaš slušalice njihove, slušalice staviš uši, ideš recimo u teretanu ili negdje u šetnju, ne trati mobilni telefon. Tu u memory možeš da skidaš aplikacije, imaš Play Store, znači da skidaš tako hoćeš. Stvarno su ga odradili. Jako dobro. Bombastično. A reci mi, je li imao nekim drugim bojama ili samo crna? Imaju drugim bojama, ima ali ja sam se odlučio za crno. Taj mi bio najljepši. Da, pa dobro, idete uz telefon. Pa da. Idemo ljudi sad u nabavku i onda snimamo jedan reel sa Instagram. Inače, Samsung S22 Plus je idealan za stvaranje sadržaja za društvene mreže. Mi smo bukvalno oduševljeni. Mi sada snimamo jedan Reels. Pravimo onako ovu dasku punu suhomesnatih proizvoda i sira i stavit ćemo, neće stati na dasku, ali stavit ćemo i ove kao žužu pogačice, tako da svaki to snima i stvarno predzadovoljni smo u montaži, kasnije sve super funkcioniš. Kao zanjela. Tako to kad snimate s Nacom Reels, ona jednom krene sa leva na desno, drugi put s desna na levo, jel? To. Pa gde? Zašto bi kao menjalo, nebitno je. Dodajem kao gde mi fali. Pričaš što voli ove kadre, znaš? Ovi kao dronom iznad hrane. Sad ljudi kada su gosti otišli, kada smo se lepo najeli, želim da vam kažem par stvari o ovom telefonu. Ono što je prva stvar što je najbitnije za korisnike jeste da baterija i na satu i na telefonu traje ceo dan bez problema i nemate nikakvih problema sa tim. Ono što je jako bitno jeste da je sat lep, da je stvarno dizajn super odrađen, ide uz sve, znači ide uz neke sportske varijante, ide uz elegantne varijante, možete čak da uzmete znači veći deblji kajiš, ukoliko vam je ovaj tanak, ili možete čak i tanji, ima više verzija boja, kako telefona, tako i satova. Konkretno meni ova boja black, nova boja black koja je izašla na ovom telefonu, se meni jako sviđa. Mislim da je ovo do sada najlepša boja koju sam vidio na telefonu. Također, kompletan dizajn telefona mi je jako lep. Znači, stvarno, ja mislim da lepši telefon bez pretjerivanja nisam vidio. Ono što je bitno što smo mi inače već navikli od Samsunga jeste ekran koji je stvarno neverovatan i ja mislim da takve ekrane danas samo Samsung može da napravi na telefonima. U svakom trenutku, bilo da je to sunce, u podne, da je to zalazak sunca na Ergeli, uvijek smo sve vidjeli. Kad smo kod displeja, znači imate dodatnu opciju Adaptive Brightness koju smo nekad smo koristili, imate Extra Brightness koja vam omogućava da dodatno boostujete ekran, s tim da vam naravno tu kaže troši malo više baterije, ali za ljude koji to vole uvijek mogu da upale i da koriste. Ono što je također bitno jeste da je
Konektivit između ova dva uređaja je neverovatan. U svakom trenutku možete da bukvalno sve poruke, sve informacije koje imate na telefonu vidite na satu. U neki trenutak kada možda ne možete doći do telefona, uvek je tu sat za vas i uvek može da vam prikaže sve informacije koje su vam bitne. Takođe, kao neko ko stvara sadržaj za društvene mreže svakodnevno, smatram da je kamera vrhunskog kvaliteta stvarno i kao što vidite u ovom videu smo snimili jedan reels za vas, pa ste videli kako to izgleda. Nakon korišćenja ovog telefona i sata nekih nedelju dana mogu da ga preporučim svima, stvarno super, a za kraj ćemo da odigramo jednu igricu. Ljudi, vidimo se u ovom klipu sutra!